Veliki pustinjak iz okoline Aleksandrije, Ava Ilarion, molio se Bogu nekoliko godina da mu otkrije lukavstvo đavola. Kako to oni uspevaju da odvedu ljude od dobrog puta? I jedne noći pozove ga anđeo da izađe na obližnji proplanak, da uzme sa sobom krst i da se ničega ne boji. Ugledao je kako se nasred proplanka pojavljuje presto i kako dolazi Satana i seda na njega. Pljesnuo je dlanom od dlan i vazduh i sva okolina se ispunila đavolima. Tada im reče: Sakupio sam vas ovdje da mi kažete najbolju majstoriju kojom obmanjujete ljude i zaglupljujete ih i dovodite u moje carstvo u večnu muku. Ko bude najbolji, daću mu da 3 minuta upravlja paklom i postavit ću ga generalom nad ostalima. Izađe jedan iz mnoštva đavola i reče: Živ bio tvoja mračnosti. Evo kako ja obmanjujem ljude. Kažem čoveku ovako: More čoveče, idi ti i u crkvu, i posti, i moli se, i čini čak i milostinju i druga dobra dela, ali ni sa đavolom nemoj kvariti odnose. Idi u restoran, idi u krčmu, na provode, na igre na sreću, da bi se s onim svetom proveselio. Pošto mi nemamo vlast da nateremo čoveka na zlo, ja mu ubacujem takve pomisli da čini zlo. I mnogi koji su glupi slušaju te naše misli, idu i u crkvu, ali posle idu i u kafane, kod prijatelja, popiju, čak i muzika im svira. A onda im je džaba što su ujutru bili u crkvi, kad su se uveče vratili sa naše službe. I jesi li mnoge tako obmanuo? Upita ga Satan. Mnoge, reče. Obmanuo si gluplje od sebe, ali nisi učinio ništa naročito, reče Satana. Zašto, upita ovaj? Ti kažeš čoveku i u crkvu, da ide i u krčmu, da ide i na zabave, da ide i na sveta mesta, da čini i dobro i zlo, ali i Gospod Hristos mu kaže u evanđelju: Niko ne može dva gospodara služiti, to jest meni i Bogu. Ti si ga podstakao da greši, jer možda nije znao, ali posle dolazi anđeo Božji i kaže mu: Čoveče, ne možeš hoditi dvema stazama, ili s đavolom ili s Bogom. Jesu li te posle napustili mnogi? Upita Satan ovog đavola. Pa jesu, odgovori. Eto vidiš, rekao sam ti ja da si obmanuo gluplje od sebe, zbog toga znaj da nisi dobro radio. Vodite ga i udarite mu 10 batina i pošaljite ga na dno pakla, jer je glup. Tada izađe drugi đavo i reče: Živ bio tvoja mračnosti. Ako te ja ne zadovoljim, drugi te neće zadovoljiti. Da te vidim, junače, reče Satana. Ja kažem: More čoveče, nema Boga, ma nema đavola, nema anđela, nema pakla, nema raja, nema večne muke, nema večne slave, sve je ovdje, na ovom svetu. Ako imaš šta da jedeš i šta da piješ, imaš žena i novca mnogo, ako imaš poštovanje od ljudi, kuću i mnoga bogatstva, onda je raj. Ako nemaš, ovdje je pakao. Sve ti je na ovom svetu, posle smrti nema ničega. Jesi li obmanuo mnoge? Mnoge, odgovori ovaj đavo. I ti si obmanuo gluplje od sebe, reče Satana. Obmanuo si one koji ne poznaju sveto pismo, a tamo piše da ima Boga, da ima đavola, da ima anđela, ima pakla, ima raja, ima večne muke, ima večne slave, ima kazne za greh, ima na nebu nagrade za dobro delo. Bog je čovjeku dao savest i čim pogreši, nešto ga iznutra grize i kaže: Zašto si tako učinio? Može niko da ne vidi taj greh, ali savest čovjekova radi u njemu. Zašto si to učinio i zašto si razgnevio Boga takvim gresima? Dakle, uzalud mu ti kazuješ da nema Boga, jer mu savest kazuje, a i sveto pismo govori da ga ima. I ti si glup i ne donosiš veliki doprinos carstvu pakla.
i dobi ovaj đavo batina kao i prvi. Satana pozva sljedećeg. Ali niko više nije smeo da izađe, jer se bojao batina i poruke. Ipak, posle nekog vremena, izađe jedan grbavi, sa četiri reda rogova, jedna mu noga pačija, jedna konjska i rep dugačak nekoliko metara. Živ bio tvoja mračnosti, reče. Kako se zoveš? Upita Satana. Kusi se zovem. Vidim te starog i grbavog. Čini mi se da ti znaš razne majstorije da obmanjuješ duše i da ih dovodiš u moje carstvo. Kusi reče. Ni tvoja mračnost ne zna što znam ja. Da te vidim. Ja sam omatorio u borbi sa ljudskim dušama. Toliko hiljada godina i mojom majstorijom mnoge duše odvodim u pakao. Kao što u zimu padaju pahulje snega, tako ja spuštam u pakao duše svakog dana. Ja ne kažem kao onaj prvi đavo, jer čovjek zna da ne može služiti dva gospodara i anđeo ga lako privede gospodu. Ali ne kažem ni kao drugi glupan da nema Boga, nema đavola, nema anđela, nema pakla, nema raja, ne! Jer Sveto pismo kaže da ima i Boga, i đavola, i anđela, i pakla. Ja kažem, mure čoveče, ima Boga, ima anđela, ima đavola, ima večne muke za greh i večne slave za dobro delo, ali imaš još vremena. Baš od danas da započneš dobro delo. Ako je dete, kaže mu, more dete, ti od sada imaš da živiš. Dolazi mladost, treba da se oženiš, treba da se provodiš na svetu. Ako je mladić, kaže mu, nakon što se budeš oženio i zasnovao domaćinstvo, posle toga ćeš otpočeti dobro delo. Sad jedi, pi, provedi se, ta mlad si. Oprostit će Bog, jer on poznaje čovekovu nemoć. Pokajanje ostavi za sutra, za kasnije. Hoćeš da daješ milostinju? Ne žuri. Pokaješ se pred smrt. Hoćeš da postiš? Nemoj. Istrošit ćeš zdravlje. Posti kad ostariš. Post je za stare. Hoćeš da se moliš? Ma ne sada. Izgubit ćeš mnogo sati, pa sada imaš posla, treba da gajiš decu, da stičeš kuću, da spremaš miraz. I zabunim ga životnim brigama i stalno mu kazujem, ostavi za drugi put. Ako mu anđeo kaže, podaj podušje za mrtve, ja kažem, sada imaš da odevaš decu, da praviš svadbu, posle ćeš. Anđeo kaže, more čoveče, ispovedaj se i ostavi greh, ostavi razvrat, ostavi pijanstvo, duvan, psovke. A ja mu šapnem, zar još od sada? Kasnije. Ispovedit ćeš se svešteniku pred smrt, razrešit će te i gotovo. S time svi slušaju, reče đavo. I stalno odlažu dobro delo od danas do sutra. A greh je u čoveku, kao kad bi uzeo veliki ekser i čekićem počeo da ga ukivaš u drvo. Ako udariš par puta, lako se može izvaditi. Ako ga ukucaš do polovine, teže je. A ako ga sasvim ukucaš, treba da rascepiš drvo. Tako se i greh ukiva u ljudsku prirodu navikom. Iako čovjek ne ostavi danas greh, kad je svež, što više stari, tim ga se teže može odvići. I tako mnoge ja odvodim u pakao s jednim jedinim savjetom. Dobri ljudi,
Ima još vremena za dobro delo. Ne budite glupi da ga otpočnete baš od danas ili baš od ovog časa. I uspeo sam. I uspevam. Idi i vidi u paklu kolike sam gurnuo i guram ovim savetom. Tad mu Satan reče: bravo. Najbolji je savet da učiš čoveka da odlaže pokajanje i dobra dela od danas do sutra. Zato ti dajem svoju krunu i štap da vladaš paklom 3 minuta. I svi da naučite od njega to lukavstvo, da biste doveli što više duše u moje carstvo, da bi se s nama mučile u vekove vekova. Nakon toga Satana pljesnu rukama i sve nestade. A Ava i Larion ostade začuđen onim što je video. Tada mu anđeo gospodnji reče da ode u svoju keliju i zapiše šta je video, da bi kasniji naraštaji znali kako je đavo lukav i kako vara ljude da odlažu pokajanje od danas do sutra, od mladosti do starosti, do smrtne postelje, i tako ih odvodi.